Kažu, više od 450 nepravilnosti širom Srbije zabeležila je lista Srbije protiv nasilja, sabirni centri za glasače koji su dovedeni u Beograd, plaćanje glasova, paralelni spiskovi. Da li je izborni dan samo prvi korak u borbi opozicije? O tome ovoga jutra razgovaramo sa Aleksandrom Jovanovićem Ćutom. Dobro jutro, hvala vam što ste ovoga jutra sa nama. Pa hajde odmah da date odgovor mojim pređašnjim gostima. Zbog čega u 2.31, a ne sinoć u 22 sata? Šta zbog čega? Zbog čega se Lista Srbije protiv nasilja nije oglasila ranije, nije pozvala ranije glasače u Beogradu da se okupe danas u 18 sati? Mi smo to uradili kasno sinoć, zato smo prebrojavali glasove. Mi smo sve vreme bili u komunikaciji preko našeg Peđe, koji je bio naš PR juče ceo dan. Što se tiče toga, evo, mi smo danas pozvali u 18 sati ljude da brane izbornu volju građana Beograda, pre svega, a i ne samo građana Beograda, nego i građana cele zemlje. U mojoj prirodi nije da kukam. To vas pitam, zato što... Samo da završim, nego da se borim. Dakle, ovi izbori, malo je reći da su neregularni. Mi imamo već koje izbore po redu koji su apsolutno neregularni i naš posao nije da kukamo, nego da se borimo, da idemo dalje. To je što se mene tiče. Ekološki ustanak kome pripadam je pre godinu dana u politici. To što se doživljava tu ne samo u Skupštini, nego i po terenu, je apsolutno nasilje. Dakle, ja pozivam građane danas da u 18 sati dođu ispred Skupštine grada i da branimo izborne rezultate i da tražimo poništavanje ovih izbora. Jer ako sad krenemo u nabrajanje svih nepravilnosti, možemo do uveče da nabrajamo. Dakle, definitivno da ovi izbori nisu bili regularni. I postoje još druge okolnosti koje su dovele do ovakvog rezultata u Beogradu pre svega, a to je zato što neki nisu prešli cenzus. Da su oni koji su planirali da pređu cenzus, meni nije uopšte drago zbog toga. Pre svega mislim na Dveri i Zavetnike, mislim na Borisa Tadića i na Vuka Jeremića. Prešli cenzus, imali bi drugu sliku potpuno. Šta bi bilo da je Boris Tadić u Srbiji protiv nasilja? Boris Tadić da je u Srbiji protiv nasilja, ne znam šta bi bilo. Zato što je on imao tu rešenost, a vi ste ga isključili iz toga. Da li ste razmišljali pre toga? Ja nikog nisam isključivao, Nevena. Moj za ovih godina... Dobro, znamo šta se desilo, ali kažete nepravilnosti. Na koje nepravilnosti, o kojim nepravilnostima govorite? Kažete mi jednu pravilnost. Pa ne znam, ja vas pitam, koje su nepravilnosti? Kad imate čitave slojeve društva kojima se daje od studenata do preko manjina kao što su Romi, preko čistačica, kasirki kojima se daje po 3000 dinara nekome više da izađu na izbore. Jel te nepravilnosti imamo na društvenim mrežama ili imamo evidentirane i prijavljene od strane vaše liste? Imat ćete danas kompletan spisak svih nepravilnosti. Naravno će biti uložene žalbe. Tako da postoje, naravno, mislim, glupo je pričati da li je ovde bilo nepravilnosti ili ne. Čitava ova država i zemlja je jedna velika nepravilnost u kojoj mi živimo. I sad mi možemo da kukamo i možemo se vadimo na hiljade okolnosti ili ćemo da nastavimo dalje da se borimo. Što se mene tiče, tu uopšte nemam dilemu nikakvu. Ja ću nastaviti dalje da se borim, da štitim svakog kome se otima, kome se krade, koje ugnjetavam, prema kome se vrši nasilje. Žive on pored reke koja će da nestane u cevi. Ili je građanin kome je ukraden glas. Ja tu nemam nikakvu dilemu. Pitam vas, malo pre sam vas pitala zašto tek u ponoć, kažete, prebrojavali ste glasove, u stvari ne u ponoć, nego 3 sata posle ponoći, zato što su mnogi, evo konkretno i gospodin Boban Stojanović koji mi je bio gost, govorio o tome kako opozicija ne sme da ponovi grešku od izbora od prošle godine i da dozvoli Beograđanima da legnu, da spavaju, da odu na spavanje, a da imaju utisak da naprednjaci sa svojim tradicionalnim partnerima mogu da sastave vlast u gradu. Da li mislite da to nije smelo da se dogodi? Da je vaša reakcija morala da bude brža, da biste danas imali više ljudi ispred gradske skupštine? To ćemo da vidimo danas koliko će ljudi da dođe, koliko će ljudi da dođe danas u 18 sati, koliko god da dođe. Naravno, ih pozdravim ovom prilikom, pozivam da dođe što većem broju. Da li je to 2 sata zakašnjenja, ok, neko to tako gleda. Naravno da smo mi juče prebrojavali glasove i izašli smo nešto posle 10 sa prvim rezultatima.
Na osnovu uzoraka koje smo prebrojavali, nismo hteli izlazimo s nečim u šta nismo sigurni. Dakle, tačna, zašto je trebalo toliko vremena? Tačna je da je razlika, 20.000 glasova u odnosu na Vučića, ali tih 20.000 glasova, kažem, gde leže? Ležu onima koji su, ajde ne navodim sad, koji su glasali, a nisu ovde, nisu građani Beograda. Ima tu mnogo okolnosti. Hoću samo da vam kažem jednu stvar. Opozicija koja je činila ova grupacija oko Ujedinjene Srbije i Moramo, koji sam ja pripadao na prošlim izborima, u Republičkom parlamentu imala je 51 mandat. Nakon ovih izbora, trenutno kako stoje stvari sa ovom krađom, mi ćemo imati 65 mandata. Problem je što ta opozicijana slika je umanjena s obzirom da očigledno cenzus neće preći ni Vuk Jeremić, ni zavetnici. I kažem, ta bi slika bila potpuno drugačija. Vučić ne bi bio ovako zadovoljan. Ali da ne ulazim sad u to, također imaš jedna stvar, izlaznost u Beogradu, a i negde na nivou cele Srbije, samo 1% više. Znači, iskreno, mi smo očekivali veću izlaznost u Beogradu. To bi takođe potpuno promenilo ovu sliku. Ali da ja ne kukam puno, jer ne želim da kukam, u 18 sati danas tražit ćemo ponavljanje izbora u Beogradu. I naravno da će, vidjet ćete, RIK i GIK će imati pune ruke posla. Mi ćemo danas otići u RIK. Narodni poslanici imaju prava da uđu u RIK i da ih pitamo šta je bio vaš posao, da li ste radili po zakonu, naravno da nismo. Kako će to dalje da se rasplete, vidjet ćemo. Da, kako razumete to što je tek za 1% poen izlaznost veća nego prošle godine, a znamo kakva je kampanja Proglasa bila? Kako razumete sve rezultate? Šta su vam glasači poručili? Pa, oni koji su glasali protiv Vučića, oni su glasali svakako protiv Vučića. Oni koji su glasali za Vučića, očigledno su animirani od strane SNS-a i oni su izašli da glasaju. Oni koji su trebali da glasaju za SPS, očigledno to nisu uradili, a posebno to važi i za ove stranke koje sebe nazivaju desnicom, koji su doveli u pitanje svoj status, neki više neće se baviti politikom bar do narednih izbora. To tako tumačim. Generalno, Srbija je anestezirana, očigledno da su Pinki, Happy i cela ova kampanja odradili svoje. Iskreno očekivao sam veću izlaznost u Beogradu i mislim da je to ključan moment kad je u pitanju ovaj izborni rezultat. Da, i hajde sada da se osvrnemo na ono što je obeležilo jučerašnji dan, a to su dolasci građana iz Bosne i Hercegovine. I sad imamo i oglašavanje, više javno tužilaštvo se oglasilo, kaže da nema krivičnih dela u vezi izbornog procesa. Oni su i apelovali da javnost, da se ne uznemirava javnost neproverenim informacijama. Ana Brnabić odgovara da ne vidi nikakvu nepravilnost, kao ni šta je nezakonito, tvrdi da je reč o našim državljanima, da su oni upisani u birački spisak. Boris Tadić poziva na zajedničko podnošenje krivične prijeve protiv službenika MUP-a koji su nezakonito prihvatili promene prijeve prebivališta. Da li ćete prihvatiti ovu zajedničku? Naravno. Vidim da su jutros na Pinku i Happy odmah krenuli hajku na nas kako mi mrzimo svoje sunarodnike iz Republike Srpske. To je apsolutna laž. Znači, ko ima protiv bilo koga iz Republike Srpske. Znači, to će sad da slušate narednih dana kako mi zapravo mrzimo Republiku Srpsku. To su opet nastavak ovog nasilja i to ćete moći da pratite i u narednom periodu. Nasilja koje se vrši nad građanima, zastrašuje se time ili se upire prstom na neku kušku u narod jedni na drugi. To će onda sad da iskoriste. Ali na to smo navikli, mi smo opozicija. Ja sam spreman da podnesem svaku vrstu odgovornosti za ono što sam radio zadnjih godinu dana, pa naravno to ceni. Dakle, ja samo još jednom kažem, nas će u parlamentu biti 65. Ajde da sačekamo malo da vidimo kakva je slika na lokalnim izborima. Ja vam kažem da opozicija u većini mesta... Pa to je Aleksandar Vučić juče takođe rekao. Šta je rekao? Pa da su svuda osvojili većinu. Jesu oni osvojili većinu, Nevena. Ali i opozicija u odnosu na rezultat od prošlih izbora, na svim lokalima, evo imate u Kraljevu, imate u Pirotu, duplo više osvojila nego na prošlim izborima. Obarati Aleksandra Vučića, ovaj monstruozni sistem,
Nije to posao, to je proces. To nije što je lak posao, to je istorijski posao. To je teže nego što je bilo kad smo slovo obarali, smo mislili da to nemoguće. Obarati ovu, kažem, monstruoznu konstrukciju je posao koji će očigledno morati da potraje i to je proces. I ja pozivam ljude da ne budu obeshrabreni. Dakle, mi moramo da nastavimo dalje. Ko hoće da se bavi politikom, mora da računa s tim, a pritom da je opozicija. Mora da računa s njim, da će mu dolaziti na vrata, da će mu pretiti, da će se razvlačiti po sudnicama, po policijskim upravama, sve ono što gledamo, da trpi apsolutno nasilje, kakav god je rezultat opozicije na ovim izborima. Ja govorim sad u svoje lično ime. Kad god vidim da neko nekog maltretira, da nekom nešto otima, a da je taj moćan, a da je s druge strane sirotinja, ja ću ostaviti to da branim. To je moj posao. Da, evo, mi smo, ovdje ćemo da zastanemo pa ćemo nastaviti razgovor. Popričali smo jutros sa Beograđanima da vidimo na koji način su oni dočekali ovaj 18. januar pa ćemo nastaviti dalje. Dobro jutro. Kako ste zadovoljni izbornim rezultatima? Nisam zadovoljen. Nikako. Očekivan. Očekivali se da će... A za Beograd? Nisam gledala uopšte noće s listom. Očekivao sam da neće imati apsolutnu većinu, samo u Beogradu barem, ali ono, tako da baš sam iznenađen malo. Ne znam ni kakvi su rezultati, iskreno nisam propratila. Opet nema šanse da oni dobiju toliki broj glasova, s obzirom da smo svi totalno nezadovoljni, a da opet svi kao glasamo za njih. Za njih nema šanse. I šta ćemo sad dalje, kako vam se čini dalje? Dalje mislim da ćemo opet isto. Evo, čeka nas poskupljenje struje, čekamo račune za struju, naravno posle izbora. Evo, moram da kažem, nama se prvo jutro posle izbora zapalio autobus. Tako da, eto, to nam je što nam je. Idemo dalje za iste pare, što bi se rekao. I šta odgovorite vi ovim biračima koji ovako govore jutro posle izbora? Kako, Nevena, posle 30 godina od 90-ih na ovamo, 30 godina je prošlo. Užasa koju smo prošli 90-ih, svega što se dešavalo u poslednjih 10 godina i tih nepromena koje se nisu dogodile 5. oktobra, potrošena ogromna energija, potrošena je nada, vera da su promene moguće i sasvim je logično da su ljudi umorni, pola njih i ne zna da su bili izbori iz ove ankete. Ali svesni ste da ovoga jutra, kao i sinoć, je veliki broj glasača očekivao nešto od vas i da je to izostalo. Šta? Izostala je brza reakcija, izostalo je to da... Pa mi sve vreme govorimo i mi gledamo svaki da imamo live krađu. To svi vide. Mi smo danas pozvali 18 sati da to branimo. Ko hoće da dođe, dobrodošao. Ko neće dođe... Što niste pozvali sinoć? Što niste pozvali odmah u tom trenutku? Pozvali smo kad smo završili 90% prebrojavanja glasova. Mi nismo mašinerija kao Aleksandar Vučić i kao CESID. Da možemo da izbacimo rezultate u roku 5 minuta. Dakle, mi smo danas pozvali... A za tih nepravilnosti niste bili svesni u toku dana? Šta je ovde pravilno, Nemanja? Šta je u ovoj zemlji pravilno? Mi stalno kukamo nepravilnosti da su izborne. Svaki dan je nepravilan u ovoj zemlji. Mi živimo u zemlji nepravilnosti. Mi živimo u vanrednom stanju. Ko hoće da se bori, nek se bori. Ko neće, naravno, ja razumijem, ljudi koji se plaše, ostaće bez posla. Ovi koji su glasali za njega... Ma to je jasno sve, gospodine Jovanoviću, ali samo pitanje zašto niste odmah reagovali? Zašto ste dozvolili da Beograđani odu da spavaju, da im padne motiv i tek u 2:31 minut... Otkud vama ideja da je bilo kome pao motiv? Pa li mislite da možda nije izgubljen trenutak? Ja verujem, ja ne želim da... Šta kažu? Šta kažu? Da nemaju pojma da su bili izbori. To kažu. Mene nećete ubediti da ja sad treba da sad ne znam šta da priznam, da nismo uradili sve što smo mogli. Nastavljamo dalje. U 18 sati danas ispred Skupštine. I šta će biti, dakle, ajde da kažemo, dakle, 18 sati... Ko će da kuka, nek ostane kod kuće. Kao što su ljudi ostali kod kuće. Ja vam još jednom govorim. 50% ljudi uopšte ne izlazi na izbore. To su oni ljudi. To su oni ljudi koji odlučuju o tome zapravo kakva će budućnost ove zemlje biti. Jer uopšte ih ne zanima zapravo. Ubijen je svaki motiv da se bore. Jednostavno ne žele da utiču na svoje živote. Koliko to može da se promeni, to ćemo da vidimo. Naravno, moje da teram dalje. Ne želim da prihvatim da budem bilo kakva žrtva da kukam. Dobro, terate dalje u 18 sati ispred Gradske skupštine skup.
Idete u gradsku izbornu komisiju, u republičku. U republičku. I dalje? Vidjet ćemo dalje. Znači, uložit ćemo... Pa šta bi bio pozitivan izbor? Ponovljeni izbor? Tako je. Tražimo ponavljanje izbora u Beogradu. Vrlo prosto. Sve ovo kao da smo gledali prošle godine u aprilu i tada je bilo obećanje, dobit ćemo izbore za 6 meseci, dobili smo i za godinu i po dana. Dobro. I šta sad? Nema šta sad. Znači, danas 18 sati okupljanje, tražimo ponavljanje izbora, pa to nije na nama. To je na Vučiću da imamo šta će dalje da radi. Vrlo prosto. Doveli ste se u istu situaciju kao prošlog aprila. Vučić odlučuje. Nismo mi sebe doveli u tu situaciju, nego je ta situacija prošle godine bila okolnost nekakvih drugih okolnosti, preletanja i tako dalje. Nismo mi sebe doveli u sad. Opozicija prošle godine dobila 70.000 glasova više. Kad se već govorite o preletanjima, malo nego su neki preletanjima, vidjet ćemo Nevena kako će se odigravati ta situacija ovdje u Beogradskom parlamentu, ako on ostane uopšte da funkcioniše. Mislite da je to moguće? Gospodin Nestorović kaže nije spreman za koalicije ni sa jednom ni sa drugom stranom. Mislite da može zbog nemogućnosti da se formira većina, da u stvari Beogradski izbori zaista... Sve u ovoj zemlji moguće. Ja znam šta ću ja da radim. Nastavit ću da teram dalje da ova zemlja bude bolja, čistija, zdravija. A to šta će da radi doktor Nestorović, to je njegova stvar. Hvala vam mnogo, gospodine Jovanoviću, što ste ovoga jutra govorili za Probudi se.